Ja, derzeit. Deca, jeste došla se klizat? Da. Dečice? Čekaj da vas pitam. Jesi došla maca da se klizaš? Da. Da? A ti? Da. I ti? Pa šta je bilo? Pa ne radi. Nema nikoga. Klinci, hoćete li da se klizat? Da. Pa ne radi. Sutra dođete, mnogo je toplo bilo danas. A vi bi se klizali, a? Da. Jel znate da se klizate? Da. Bravo. Ima li interesovanja kod drugara? Ne. Slavu? Da. Dobro, bit će. Biće kad bude više ljudi, bit će još interesantnije. Subscribeujte se svi na njegov kanal. Čekaj, čekaj da te čujem, kaži. Subscribeujte se svi na gospodinov kanal. Deca, vi bi se klizali? Pa mi da. Smo došli. Došli ste, međutim... Sunce, evo šta su rekli, sutra kad zađe sunce onda. Da, a sad kao i mašina nešto nije u redu, pa će sutra. Ili idete u školu? Da. Ne. Online ili uživo? Uživo. Uživo. Dobro, dečice. A ti, Mangupe, šta si mi rekao? Ništa. Da ništa, šta? Da se stavljaju na tvoj kanal. Jel gledaš? Jel gledaš da, koji je to kanal? Olimp plus, tako nešto. Plus? Kako se zoveš? Danilo. Danilo, koji si razred? Šesti. Šesti. A ti? Željko. A ti koji si razred? Isto šesti. Isto? Da. Dobra, ćao. Ćao. Imate moderna jakna, čovječ. Pa meni. Ajde, za koga navijete? Za Red Star. Nemoj da kažeš Partizan slučajno. Za koga bre? Red Star, crvena. Za Red Star? Tako bre, srpski kože, da te svi razumije. A za radnički? Pa ja treniram u Radnički. Bravo. Kod koga? Kod Rade Tamanića. Kod Rade Tamanića? Yes. Daješ li golove? Pa ne, ja sam golman. Ti nisi golman? Da. A ti? A, on ja ne treniram. On trenira da igra Fortnite. Dobro, čao. Ćao.